To je bio jedan seoski sluga koji je dolazio k meni u zimi kad ima više vremena, a ja sam tada imao više vremena za slikati, dolazili i stalno me zafrkavali, pa takvi mi nismo ljudi, pa to su debele glave, pa to su male noge, pa te se hiža hoće ovrušiti, pa to je nije lepo kad ti slikaš. Ja sam njemu rekao, nemoj mi prigovarati, ništa, šuti i gledaj me, jer te bom naslikali i bom te pokopali. On je rekao, ti mene ne meš pokopati jer sam ja živ. Ti mene možeš onda pokopati kada ja umrem, ali ne meš me pokopati dok sam ja živ. Ta slika koju sam napravil, njegov sprovod toga istoga sluge, izašla je u novinama. I ja sam njemu pokazal, eto vidiš da sam te ja pokopal. I on je gleda to sliku i piše ispod slike sprovod Štefa Lačeka. On se tak začudil i rekele, kak su ova gospoda v Zagrebu bedasta, pa oni veruju da sam ja mrtav, a ja sam živ.